Peto pitanje glasi. Beloglavi sup je lešinar, grabljivica, svaštojed, biljojed. Sad ću morati malo sporije ovog puta. Tako je, tako je, tako. Samo polako. Kako vam idu misle? Podelite sa nama. Razmišljam sad da li možda da iskoristim recimo pola-pola, ali onda opet tu postoji uvek ta mogućnost da mi ostanu baš odgovori između kojih se dvoumim. I pokušavam neku logiku da uključim u tome kako ih hrane u Zovrtu. Kako ih hrane u prilike? Ipak ću iskoristiti pola-pola. Pola-pola? Da. Dobro, molim, iskoristit ćemo pomoć pola-pola. I kompjuter će odstraniti dva netačna odgovora, ostaviti jedan tačan, jedan nasumice izabran netačan odgovor. Kompjuter. Lešinar ili svašto je? Moj konačan odgovor je pod A, lešinar. Konačan odgovor i tačan odgovor za 5.000 dinara. Čestitam.